nam reći gdje smo bili? U Mađarskoj. I šta si kupila? Klobase. Pokazat ćemo vam, poslije ćemo prezentirati. Idemo sad još u Hrvatsku peka, u Hrvatsku, da, ne, Balkansku. I kažu Njemačko ovako, onako. U Njemačkoj u svakom gradu, ja mislim da ima, evo Raštat nije preveliki grad, imate, hoćete ruske proizvode, rusku trgovinu, hoćete tursku, hoćete mađarsku gdje ima kobasice, hoćete balkansku gdje ima balkanskih proizvoda, sad ćemo u pekaru, evo. Ajmo brod, ajde, brod, cvijet ovaj, dobro. Ajde cvijet, pita. Ajde cvijet. Ajde cvijet. A vi ste Lena? Lena? Je. A, gledala sam vaše ove na YouTube i... Pet ovih? Pet kifli. Da? Hoći ti možda burek? Bo znaš da hoću sa sirom. Sa sirom, a? Dobar burek, jel da? Je. Je stvarno dobar. Unajne cvijet. Ajde cvijet. Evo vam račun. Hvala lijepo. Hvala vama. Jesi vidjela kolače? Da, imaš i kurmašce i ove. I kurmašce i ove. Da, ima sve. Ništa. Ništa, hvala. Hvala. Dobro, vidim, čao. Evo nas, imamo burek sa sirom, imamo peciva razna. Šta si još uzela? Kruh, cvijet, ajne cvijet. Ajne cvijet. Odlično, sad idemo ajne kuda? Cvijet. Idemo, a ne znam, trebamo još. Idemo flaše prodati, imam pun gepek flaša sad. Idemo njih riješiti, znači, tu smo desno. Tu je pila. A još na kobasi miriša. Čekaj. Sada će namrvit auto. I ovako svinja. Sensaj. Seksi. Reći mi da sam žbola. Ču ti negdje ili spremit. Imaš džep. Možda ja spremim. Meine Favoriten der und der, weil ich kein Birne mag. Oder Bier. Also jeder darf eine Flasche mitnehmen. Ja, probieren. Ja. Für Sie? Dankeschön. Danke. Für Sie? Nee, nehmen wir nur eine. Danke. Ja. Uzet ćemo Vegas. Idemo tam. No, ne bio. Ne, uzmi one fine ne, još. Hvala. Šta je bilo? To je tebi fine. Krem. Sa cimetom. Kakva je? Odvratna. Pa nisam ja se rekao, pa uzmi da ono krem, sviđa mi se, možda bude dobro. Šta ja znam? Šta deca znaju šta je 300 kila? Uzmu pa nose. Ne vidim čitak, nemam na ovom. Kila 73. Kila 70, da vidim koliko je po kili. Ne, kilo, 9 eura kila. Pa i tam je to. Ne, okej okay, ovo. Ajde, uzet ću to. Da ne, možeš ti i tamo otići na one. Ima vratina, a ima ovaj. Ali ovo je bolje. Ovo je bolje. Ovo je super. Ovo je kokoš, ovo ne može biti pile. To je kokoš. Kokoška. Za juhu. Što je to? Eto, ide i kokoška u kolica. A nema išto kroz tu gužu, neš moć proći tamo. Idemo rikac. Mi ne da jedemo, nego smo mi proždrgljivi u guzici. Znači, niste vidjeli ovaj događaj sad što je bio za stolom. Donesli smo, bili smo u što pa, kad ste berema mađarke, škete išti kule se labio, eke ešte. Smrtljivo. Segeve še be smrtljive, če be sege fuku drabio, šte be kešni, isi kule reči o ebešni kiši, ege mege zrši ulbeško, se baške kolbaske zrši. Eve kešte veše, da vam prevedem sam. Znači, uzeli smo fine kobasice u mađarskoj trgovini, vidite. Već smo degustirali malo, o i ovo što miriši. Čak bolje ne miriši nego koliko je za jesti biti. E tako, to ćemo sad zapakirati u papere
Ты то так ставьте, запакировано в папере. Ну, и больше не как вот я вам не ставлю. Добро, evo ga, то. Onda smo uzeli mađarske trgovine, mađarska špeka, već mađarske špeka, uzeli malo, tegak me zapakiramo nazad u frižideru. Moja milita nije dobra u glavu, moja milita ima problema za glavu. Šta je ovo? A, onda smo kupili isto u Mađarskoj malo hlađetine. Ma nije to hladeće, nije hrvatsko. Kako se zove? Prezbušt. Prezbušt, pa ja zaboravim kako se zove hrvatsko. Hrvatski. Hrvatski. Otkud led u torbi? Kako? Led. Otkud led u torbi? E, neko je sigurno, si to uzimo led u frižidera. Pa je... Ne, i ovdje još imaš tako se odbjeracija. Imam sve, dva se i rod. Trebamo prvo sad redati kujni. I kupili smo još ove malo ljuto, kobasjeco. Dakle, smo i po parac kobas. Parac kobas. Znači, uzeli smo dosta kobasica. A ovo je meso iz Edeke. Uzeli smo i pasirani kobat fine. Evo i kokoši za jugu. Kokoš smo. To moraš mi prepoloviti. Kokoš. Ja ne znam kako se kokoš reže. Ja znam s mesom, svinjetinom i ovim drugim, ali boga mi sa pernatim životinjama, ja nisam barato. Nisam barato. Šta još imam tu ima? Ja ću si pojet skonat pizza, ću se zagrijat sad još. Pizza, koja ću je sviđa od 4 vrsta. No, fine mandarine. Gdje su fine mandarine? Moj muš je sve sa prvom. Ja sve, usrećam sve. Evo mandarine, vidite. Original Neretvanske nisu. Ali su jako izgledaju. Fino. Pica u previše se mi ugrije. Da ih pokažeš paljenice kakve lijepe peku ovdje, ha? Šta kažeš? I ovo, još je toliko. Pogledajte. Znači, spremni. Ha? Znači, 3 komada, 20 eura. I baš je puna mesa. 3 pečene i dobili 3 peciva. 3 komada nas dvoje, svi sad ćemo sami pojesti. 3 komada, pa 3 komada, da. Gledajte ovu kost, samo što ne ispada van. No i koliko smo našli treći. Eto ćemo tu isto staviti s ovime, to je još toplo. Znači ima još za sutra. Ja sam jeo iz balkanskog dućana, onog balkanske pekare. Jeo sam burek, jeo sam malo sira, malo sam probao mađarske kobajce, nisam jeo koljenice. Malo sam sira, 4 vrste, ovaj pizza uzeti malo i... I onda probam mandarine. I onda možeš što je zapakle. Uh-huh. Komotno. Ona je složa već i za te prava probu. Nije to ti se pere. Te ima ono stavila sušit. Ne te ima ono stavila. A je idem sušit. A? Ide to je sušila. A ti te ima ono stavila. Hermes! Šta se? Šta se dele? Evo izlazi žena van iz auta, kombija. Otvara zadnja vrata. Zašto ovo ne izvede iz kokoši? Šta je biti po cijela kokoši? A ova jeta. I ja, što to je za kogu ovo? A to je za ljubu. Šta sam ja sad dalje rekao da ću mandarinu? Evo, napravit ćeš kavu. A čekaj, mandarina, onda kavu i ovo sve, onda mogu na WC. I da nešto i za tebe. A ja čekam paket. Čudno da paket tebe ne čekam.
Znam, nul. Šta si tu kupila? Servus. Servus, bro. Ne, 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 ulatiš to postrami. Vi se skribliš, migitej. Kogda bi si, nekaj se romil. Ja mu to sam neke ne. Daj mi jedno da probam. Jako su fine. To su klementine. Ove su jako fine. Hoćeš mandarinu koju, klementinu? Ha? Dala sam. Hoći još jednu. Maro? Maro čeka da nešto lizne. Mare! Aj, meni su stigli božićni napitki. Da ti stavim malo mlijeka? Kako se možete kuće na umrvicama stavljati? Ovo je tekuće stanje. Ozna, ozna, kozna. Lele. Lele. Morat ću mi to malo srediti. Čajko. Ma ja ne gledam, šta radim ja? Šta radim? Jeli, Maro? Šta radim ja? Jadam gledam, šta je ovo moj? Moj to budala radi ova stara. Šta bi, ti bi se češko malo. Ja ne. Možda je vrašta? E, vrašta to ne znam. Ne, ne, Damere, ne. O, pile, Maro. Da ne bi ti išao. Ja ti ne branim. Mali pac, imaš tanke. Ićeš na šišanje. Jel se preko obio, daš? Ma bio je tamo. Joj, kakav ne spriđu, sad sam se sjedio. Joj, je. I onda doma oko dvije deke, kamion, pa onda opet nasjeđaju oko taj kamion i isti. Evo, radi ću. Spriš vrijeme. Slavena, ne sad kak, Slavena, ne sad kak jede kekse. Uzme si ga i jede, legne tamo, pa ga pojede, pa uzme drugi pa dođe ovdje. Ja spojio. A to pa, samo popodne radi, ujutro pa je od šopije to uzeo i opet, sve jednom ide tamo jednom vamo. Sad ćemo vidjeti da će opet. Točno znači jedna vamo, jedna tamo.